otvorila dušu. Kao što je publika mogla sinoć da primeti, Anabela Atijas je kasnije ušla u emisiji Amidži Show. Iako su se predstavnici Sedme sile zapitali da li će se ona uopšte pojaviti s obzirom na to da je u emisiji gostovi Marko Miljković, ona je ipak došla i to u pratnji svog bivšeg supruga Andreja Atijasa i otkrile zbog čega je kasnila. Ne mogu sa vremenom da se pohvatam, razumite me, ja sam majka troje deca, rekla Anabela dok je utručavala u zgradu. Tokom pauze za reklame Anabela je rado dala izjavu za medije. Prvo o čemu je pričala je pomirenje sa Atijasom. Kroz zadrugu sam to i nagoveštavala, nekih mesec dana pred moj ulazak u zadrugu smo nas dvoje rekli sa sigurnošću da ne možemo jedno bez drugog. Stvarno ljubav nikad nije prestala, to je činjenično. Okolnosti su bile takve. On mene toliko čuva, ne želi da me pusti, da dođem u situaciju da sam usamljena i da me neko slučajno pogleda popreko, rekla Anabela. Atijasova su emisiji naširila kada je na glavi imala natpis Volim zeta, a potom otkrila da se to odnosi na Lunu, dečka njene ćerke Nine Đugani, u kome ima samo reči hvale za razliku od Marka Miljkovića. Volela bih da moja Nina ostane sa Lukom u vezi, on sve moguće kvalitete što čovjek može da posjeduje ima, to je retkost, sa 18 godina. Blago majci koja ga ima, istakla je Atijasova. Atijasove pričali u svom zdravstvenom stanju. Nisam ni na kakve kontrole išla, posvetila sam se skroz dečici, Andreju. Blangica imala stomačni virus, pa sam bila baš onako potrebna njoj, gledala sam da budem uz nju, da je mazim, bit će vremena za mene, ispričala je pevačica. Često se tokom trajne zadruge 3 pominjala Nina. Luna je isticala da je sigurno njoj najteže dok gleda i sluša haos između svojih roditelja. Pevačica je otkrila da li joj srednja ćerka nešto zamera, pa otkrila da je kod nje naišla na novu dozu razumevanja. Nina mi ništa nije zamerila, ona ništa nije ni znala o meni. Sve to što sam iznala, ona je prvi put čula. Greška je što je to prvi put čula jer nije znala zbog čega sam ja takva. Uvek sam delovala iz njene perspektive nesrećno, tužno, zamišljeno. Čudno sam reagovala na njenog oca, stvari, dešavanja, ona nije znala zbog čega sam ja ljuta na njega. Počela je da me gleda drugim očima i da me razume. Potpuno me drugačije gleda. Ja sam ćutala sve ove godine, one su osjećale moju negativnu energiju. Kajem se što nisam drugačije sve, što sam ih štitila od nečega. Postoje stvari koje su neusporive, na koje ne treba da se ćuti. Dajemo loš primer deci. Nina je bila mala, nije znala šta se dešavalo. U njenoj glavici sam sigurno ja bila ta kod koje nešto nije u redu. Ne znam da li je zamerila Gagiju, nisam je to pitala. Ne očekujem da zameri ako ne osjeća potrebu. Isto tako, ako osjeća potrebu, ne treba da ćuti. Provele vreme sa njim, ne znam da li su pričali o tome. Sad pričam o drugim stvarima, o tim nekim koji su nas udaljile, otkrila je Anabela. Osim u nasilju koje je trpela od strane Gage Đeganija, Anabela u zadruzi 3 iznala i mnoge stvari u njegovoj porodici, a ni oni nisu ostali dužni. Interesovalo nas je da li postoje neke posljedice na koje je naišla kad je izašla sa imanjem. Ja nikad nisam imala problema sa njima zaista u smislu da ga ja imam. Samo sam imala potrebu da kažem kako stvari stoje. Njihovi navodi su potpuno budalaština, laži, morat ću pravdu da potražim na sudu. Institucije ipak moraju da rade svoj posao kada je to u pitanju, pogotovo kada su takve klevete u pitanju da sam ja vezivala decu za radijator i tukli. Ne znam ko je tačno dao izjavu, znam da je došla od porodice. Pozvala smo advokaticu, rekla da istraži, da sve što bude našla, što misli da treba da se objasni u instituciji, pravosuđu, poručila je Anabela. Neizbežna tema je bio i odnos sa Markom Miljkovićem koji je pre emisije pričao o tome da li će pružiti ruku Anabeli. Atijasova imala komentar i na ovo. Marko mora da nauči osnovnu stvar, da sam ja majka njegove djevojke. Kada to nauči, može da mi pruži ruku. A onda ću ja da razmislim da mu pružim. On ne zna šta znači majka, ja to gledam kod muškarca, kakav si prema majci, istakla je Anabela. Marko je pre emisije otkrio da su se Luna i Anabela srele, a pevačica nam je otkrila kako je protekao susret. Pričali smo o lepim stvarima, u temama koje nemaju veze sa ovim što se dešavalo. Smatram da sve što je trebalo da se kaže, rekli smo tamo. Lepo, sasvim slučajno, popodne, porodično i to je to. Nema ništa sad da ja nešto specijalno, rekla je pevačica.